Bliži su Uskrs, potrebno je nabaviti sve za prazničnu trpezu. Prodavnice su od juče već pune kupaca koje se zbog policijskog časa, koji počinje u petak popodne, trude da na vreme obezbede sve što im je potrebno. Naša dežurna reporterka Ana Bojević je ispred jednog novosadskog marketa. Reći će nam i tačno gde je. Ana, reci nam, jesu li novosadjani odlučili da porane i da obave tu nabavku za predstojeći Uskrs i imali već gužvu? Evo, kako ste i sami rekli, naši sugrađani svakako planiraju posebnu nabavku povodom predstojećih dana, ali isto tako su i prodavci izašli u susret, pa su tako veći marketi produžili svoj rad, odnosno radit će ovih dana, odnosno do sutra, a tako je od juče, sve do pola pet, tako da, eto, zbog tih, eto, dodatnog tog vremena, nadamo se da će svi stići da na vreme kupe sve što im je potrebno. Kako smo imali priliku da čujemo, ovde je juče u ovo vreme bila mnogo veća gužva nego što je sad, odnosno formirali su se već i redovi. Ovog jutra to nije tako. Parking je do duše skoro u potpunosti zauzet, ali i dalje nema redova. Dakle, svi oni koji sada uspeju da dođu, moći će odmah da uđu. Čuvar svakako na ulazu u market vam kaže koja su to pravila, da li je potrebno da sačekate ili možete odmah da uđete. A ono koje je nepromenjivo jeste to da je obavezno držanje razdaljine od 2 metra koje funkcioniše i inače tokom vanrednog stanja u svim situacijama kada su u pitanju okupljanja. Dakle, mi smo primetili ovog jutra ljude sa spiskovima, tako da preporučujemo da osim strpljenja svakako ponesete i spiskove kako biste olakšali svima ovu kupovinu i kako bi svi mogli da provedu što manje vremena i što pre završe svoju nabavku. Mi ćemo uskoro i proveriti kakva je snabdevenost, šta ljudi najviše kupuju i obavestit ćemo vas o tome da li ovde sada ima svega što je potrebno kako bi se Uskrs pripremio onako kako to činimo i inače.